pazarske specialite. Ima ti ćevape, urmašice, baklavice. Evo ga spanać, paket jajiče, šampinjone, tri džaka luka, mesa za 1000, 2, 3 mantija. Idemo dalje. Koliko? Srećno, hvala. Ti možeš se ovo da kupiš, na primjer, na veliko, uzmeš 10 paketa i miran si je, nisi miran. Tek si u problemu, mora da ti je sveže svako jutro. Vidiš potencijali, prekažeš ga. E, ljude, strah. Neću ja to ne. Izađi, bre, iz mase. Radi, pokaži se. Evo, sad pripremamo testo za mantije. Razvlačimo, onda mažemo margarinom i masnoćom. Gledaj, devojko, nemo da skidate osmi slica nikad. Lako, potpuno lako. Sediš u radnju, držiš do kvaliteta, budeš čovek kakav treba da si i čuje se na sve strane.